Ćao svima! I dobrodošli na naš novi video. Ja sam Marina. Ja sam Nina. A mi smo... Razmišljale smo koji video od ova dva da snimimo. Da li da snimimo No Mirror Makeup Challenge ili 5 Minutes Makeup Challenge. Tako da smo se odlučile da ćemo da snimimo šminkanje bez ogledala, ali smo nas dve ograničile vreme na 5 minuta. Da, tako da smo spojile smo ta dva challenge, tako da smo napravile, da kažemo, jedan od ta dva. Odlučile smo isto tako da nećemo da stavljamo pudere, bronzere, highlighter i to, nego ćemo kao podlogu da stavimo kreme u boji, radit ćemo usta, oči. I to je to. I obrve. Obrve i to, da. Međutim, imamo pravilo za oči. Čekaj, moramo da budu koji. 3, 4, sad. Ja ne imam ovoga. Sad sam previše stara. Ne mogu da vidim. A ti se ne može, nisam razmazala. Pa da ja verovatno nisam. Ja i kad se gledam ugledala... Da mi ostane ovako krug. Da. Ne može, treba skinuti baš. Ja sam stavila tu. Ovo je najgori deo. Koju ću boju? Ne mogu da potrefim oko. Osjećam se kao kreten. Čekaj, on se kuji da nisam razmazala sve. Verovatno da nisam, ali bože moj. Dok je si snila. Vidiš. Ne vidim. Osjenke. Ja žmurim, stavljam sve. Ovo je jedna boja, sad ću da krenem na drugu, sam da mi kopiću. Vratim. Sad ovo neće ni nešto. Pa ti moraš najmanje dve boje, ali možeš ti i više. A bitno samo da ne može ih po dve. Kako si mi četkiću dala? Osjećam da ništa ne ostaje. Ja bi sam uzela bolju. Da ti vidim. Ne možeš da se gledamo, ajde beži tamo. Jedno drugo ne može? Ne. Zaboravila sam jedne senjke da donesem na ovo. Joj, bože dragi. A da ne kažem koliko mi treba za blendanje senjki, tako da ovo... Ja mislim da 15 minuta samo blendam. Ja malo ću mi da dodam boje. Prekrajina. Divno, ispade. Ne mogu da leđem obru. Moja fat. Ja ću tati pre vremena da sam stigla. Pa ne znam nikoliko je prošlo. Klize mi ruki. Ne mogu da otvorim. Pokušat ćemo da stavimo vreme. Kako ide. Što sam htjela kažem. Moraš lepo, Carmen, da staviš. Postavi ti. Ja ne stavim lepo nikad se gledala. Pa ne, ne. Ne, nego mislim da pokušaš lepo, nije fora sam da... Pa staj ti. Još maskara. Nimi je dobro. Nisam to stvarno mislim. Mislim, znam da se ne kaže tako, da ne pomisli neko. Osjećam se, Marina... Osjećam se kuda nisam završila kurs. Krajičkom oka te vidim i nije mi dobro.
Osjećam se kao da sam stavila ovu kuklon. Znam. Čekaj malo da popravim obrve dok još imam vremena. Ja moram se... da izgledam. Moja faca. Moj da me gleda! Nisam ni gledala. Nisam stavila senku ispod očina. Nisam ni ja, ali meni je ispala četka. Videla sam te bolje da nisam. Ajde, pošto. Mislim da smo završili ranije. Pa jesmo kad se ne čujemo. A da, ali... Madalina! Na šta lipiš? Ne znam da se... Sam pogledala prvo u tebe, nisam se šokirala toliko. Ljudi, pogledajte me. Oči senke koja je pala dole, ja stavim još. Baš smo katastrofa, čekaj. Zapratite stranicu Highlight Your Beauty. Jer vidjet ćete bolje od ovog. Definitivno. Nadamo se da smo se snažile, bar neko, mislim, vidimo da nismo, ali... Pišete koja je bolja, mada je očigledno. Više nego očigledno, pa vidi dobro. Dobro, mi smo u šoku. Doduše, ja nisam toliko... Gdje nisi, bre, sve se gubiš? To, da kažem, pogledaj se. A ja sam htjela malo da se našminkam kao za večernu šminku, kao noćni izlazak. Ona je ovo namerno uradila, ako vam nije bilo jasno. Ja sam htjela kao ljubičasto ovo, ono, oj, malo da... Pošto sam znala da će ona brown, ali nisam... Kako si znala? Pa, brate, šta ti možda staviš? Ukoliko mislite da smo se bar malo snašli ili ukoliko vam je bilo zabavno da gledate, lajkujte ovaj video i prijavite se na naš kanal. Ćao!